svojim kratkim spotićem smo vas pozvali da zajedno sa nama zaplešete za život. O čemu ja pričam? O sve, zapravo o čemu se radi? Otkriće naš današnji gost, Vojkan Arsić, nacionalni koordinator Youth Peer mreže. Dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Ja sam pozvala gledatelja da zaplešu za život. Naime, danas je počela akcija u Srbiji Life for Dance. Dance for Life, u stvari. Dance for Life, da. Da objasnimo gledateljima o čemu se radi. Videli smo mali spotić, vrlo interesantan. O čemu se radi? Da, zapravo, evo, Dance for Life je projekat koji Youth Peer mreža u Srbiji implementira. To je projekat koji na aktivan način animira mlade ljude širom sveta da se uključe u borbu protiv HIV-a i AIDS-a i stigmatizacije i diskriminacije ljudi koji žive sa HIV-om. Što se Srbije tiče, tek sada krećemo i narednih 6 godina ćemo da, kao što ste rekli, igramo za život. A koje su to zemlje koje su pre počele da igraju za život? Da, pa imamo, znači, to je 20, mi smo 21. zemlja, da ih ne nabrajamo, ali zapravo zemlje su svih kontinenta. Koliko je to godina ranije pre nas počelo da se odvija ova akcija? Da, 2004. godine, kada su 3 zemlje samo učestvovale, zatim 10. zemalja 2006. i 2008. 21. ukupno. Mi vidimo deo sa današnje konferencije za štampu, zapravo vidimo da ljudi zaista igraju. Šta se dešava? Tako, pa mi zapravo nismo želeli danas na konferenciji da, kao na klasičnoj konferenciji, samo pričamo i nešto prezentujemo, već je ideja bila da to uradimo ukratko i onda pozovemo sve novinare da dođu na Trg Republike da vide šta je to zapravo Dance for Life. Dobro, su novinari igrali su. Pa onako, ne mnogo, više su cukali uz kamere, ali dobro, nećemo im uzeti za zgorak. Dakle, u jednom momentu se pojavio kamion koji se mogao videti i krenula je mnogo glasna muzika, odnosno pesma Tonight We Dance, koji je inače deo kampanje. I u tom momentu je oko 100 ljudi odjednom samo obuklo majice i krenulo da igra. Kad se pesma završila, oni su skinuli svoje majice i nestali, kao i kamion koji je otišao. I postali obični ljudi? Da, tako nešto. Dobro, ovo što vidimo sada je zaista nešto lepo i zabavno. Ajde, pređemo na statistiku. Koliko ljudi u Srbiji je bolelo od AIDS-a i od zaraženog HIV virusa? Imamo li neke informacije? Imamo. Možemo da pričamo o broju registrovanih, ali to je prosto broj registrovanih. Oko 2178 je osoba registrovanih HIV pozitivnih. Ono što je najveći problem, to je što se procenjuje da na jednu osobu koja zna da je HIV pozitivna dolazi 5 do 10 ljudi koji ne znaju. I samim tim što ne znaju, prosto ne mogu da zaštite ni sebe ni drugi. Što se tiče prošle godine, 75 novih infekcija HIV-om. Ali ono što je alarmantno za ceo svet jeste da je 500.000 novih infekcija HIV-om kod mladih ispod 25 godina i zato i postoji između ostalog naš projekat koji targetira, odnosno radi sa mladima. Šta će taj vaš projekat obuhvatiti sledećih nekoliko godina? Šta ćete raditi na prostorima Srbije? Da. Ja bih prvo, ono, pominjemo koliko će trajati, da kažemo da će trajati do kraja 2014. godine i da kažemo zašto. Zato što je Srbija jedna od zemalja koje su potpisale milenijumske ciljeve razvoja, odnosno obavezali se da će ih ispuniti. Međutim, ni Srbija, ni mnogi, skoro sve zemlje zapravo sveta neće u tome uspeti u potpunosti. I onda je ideja Dance for Life da zapravo pruži podršku državi i pomogne u ispunjavanju tih ciljeva, a pogotovo 6. cilja koji se tiče HIV-a i AIDS-a. Ono što ćemo raditi, projekat ima 2 dimenzije. Prva dimenzija su školski projekti u kojima će se u školama raditi razne edukacije kroz koje će mladi moći da postanu takozvani agenti promene i radit će se razne aktivnosti za prikupljanje sredstava koje će što sprovoditi mladi, što mi kao organizacioni tim, jer je ideja ovog projekta da se građani Srbije i komercijalni sektor u Srbiji odazove i na nekom nivou korporativne odgovornosti, društvene odgovornosti podrži ovaj projekat. Tako da evo možda i ovim putem možemo da kažemo da nam treba podrška od svih iz komercijale ove zemlje. Što se tiče druge dimenzije, ona se tiče kampanje, dakle evo time smo zapravo danas i počeli. Radit će se školske kampanje koje su male unutar škole i radit će se velike kampanje koje je okrenula i trajaće do daljeg. Dobro. Živimo sad ovde, se da se vidi stalno priča, znači non stop po medijama, na ulici, u porodici, ali nekako mi se čini kao da opet mladi nisu dovoljno informisani, da li se varam ili ne. Pa, kako je situacija u Srbiji? Koliko su mladi uopšte informisani? Ne varate se. Jedno istraživanje koje sam ja dosta puta pominjao, nam kaže da mladi, da 95% mladih zna kako se HIV prenosi, 94% zna kako da se zaštiti, a pak samo 34% koristi kondom. Znači, tako je neka istraživanja i razne neke stvari koje mi dobijemo na terenu u radu sa mladima, nam govore da je znanje prisutno, da je sredstvo prisutno, ali da je potrebno malo više raditi sa njima, da oni promene svoje ponašanje. A šta je, samim tim, izvinjam se, parola, jedna od parola zapravo Dance for Life-a,
pokaži mi, ja ću zaboraviti, pokaži mi, ja ću se možda setiti, ali uključi me i ja ću razumeti. I to mi jeste ideja, da se mladi konkretno uključe u programe prevencije HIV-a i da razumeju problem HIV-a i samim tim da promene svoje ponašanje. Šta ti misliš, da će ova akcija zaista uspjeti nešto da promeni? Pa mi 100% verujemo, ne bismo radili da ne verujemo. Da li će ova akcija razbiti neke predrasude, na primjer, o ljudima koji su oboljeli od HIV-a ili koji su oboljeli CID ili zaraženi HIV-om? Da li će ljudi možda razbiti neke predrasude, znamo dosta predrasude ima u Srbiji, kada su i deca i odrasli u pitanju koji su zaraženi? Mi ćemo se truditi, nama je 50% posla da se bavimo prevencijom HIV-a, 50% posla da se bavimo borbom protiv diskriminacije i stigmatizacije ljudi koji žive sa HIV-om, koje je jako ozbiljan problem u našoj zemlji. A koje su najčešće pitanja koje vam mladi postavljaju kada govorimo o ovoj temi? Pa, mislim, to su razne pitanja. Najčešće je to kako se pravilno koristi kondom, pa zar mora baš to tako da se koristi, pa onda im tu nisu jasni neki momenti prilikom seksualnog odnosa, prilikom kog seksualnog odnosa može, kog ne može, ali prosto, mislim, razne stvari. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Ja se nadam da će se za nekoliko godina situacija promeniti. Da, mi verujemo to. Hvala vam što ste nas pozvali. Hvala mnogo. Eto, možete provesti na više načina. Samo u zabavi, samo u kulturnom uzdizanju, možda u učenju, a možda samo u odmaranju. Ali ne zaboravite, to su sadržaji koji mogu i tekako da vas razonate. Odlazak u antiklopu.